šatro se volimo nešto kao u tom stilu, ono. Tu smo kao prijatelji, ono. A ono, kad pogledaš, ono, nema nikog, ono. Ni s kim da porazgovaraš, ništa, svi žure nešto. I kapiram, ono. Šta kao, srećen si, kao. A ono, u svinjicu živiš. Kao, koliko je grad čoveč, a nemaš s kim ni da popričaš, ni da... neku lepu riječ. Imaju neka prepa posla, fakultet, srednja škola, ne znam, posao, ne znam, ono. Priča sedi kući nego će s tobom da priča. A ti si mu neka faca, ono. Vredan si kao. Vredan si. Kako si vredan kad nemaš, ono, koja svrha, ono. Svi gledaju sebe, ono. Šta? I ta ljubav, to. Gdje ti vidiš tu ljubav? Gdje ima ljubavi? Keš, keš. Samo ako imaš keš, oni svi vole tebe i ljubazni su. I samo kažu koliko će te višanja, koliko će te jaja, samo kad imaš pare. Samo trpaju ti u kesu. Izvolite, izvolite šta ste hteli, izvolite. Baš smo svi čudni, je. Nema, mora da imaš pare, prokleti novac, da bi kao bio uspešan čovjek, plemenit. Ako nemaš para, i ako se nisi oženio, onda kao ti si bez veze, ono. Znaš kako da se ženiš s nekim kad nisi našao devojku za sebe, ono, na silu, ono, da budeš s nekim. I svi znaju nešto, ono, svi su fancy. I svi imaju neki, neku pekaru, neki naplaćuju parking prostor, ovaj parking servis. Naplaćuje, pa kažu, niste dobro se parkirali, pa 5.000 dinara, ne 5, više. I onda ti odveze kola tamo i ti sad plaćaj. Kaže, parkirao si se na loše mesto. I to je ljubav. Koja crna je ljubav? Nema ljubavi. I ako ne platiš struju, ako si dužan 10.000 dinara, distribucija sad isključuje struju. Kažu da im trebaju pare. I gdje će im duša? Pa upakao. A šta ćeš? Ti moraš da platiš. Ti moraš da platiš struju pre nego što ćeš da jedeš burek sa sirom. Nema burek sa sirom. Prvo plati struju, pa ako ti ostane, ostane. Evo, sve su fine devojke, prolaze, ali nijedna neće da se druži sa mnom, viš? Evo! Vidite ovi komšiluk, vidiš, prolaze svi i neće druže sa mnom. Nemojte kažete kako sam ja vas izbjegavao. Ne, nisam. Ja nisam teo da vas izbjegavam, vi ste mene. A šta ću ja sad? Ja ne mogu na silu da teram ljude da se druže sa mnom ako neće. Viš ti, i prođeš je ko pored turskog groblja. Neće bri niko s nikim ni da se pozdravi ni ništa. Čudno. Evo i ova komšinica isto. Evo ova komšinica... prolazi i neće se javi, viš. A nemojte kažete, poslije ja se nisam javio. Dobar dan. Kako ste? Dobar. Evo, ja se trudim da budem normalan, ali teško. Pa teško. Eto, da ne kažete kako sam ja bio ovakav, onakav. Evo, evo argumenti. Barem da se javiš, to je dobro. A ovi svi nešto imaju preča posla. Preča posla, mraje. Evo i ova, što se ne javiš, devojke? Evo i ova isto. Uzima tašnu. Nije ti lako, ale, nije ti lako. Svi imaju preča posla.